Tako, čuli smo i kakva je trenutna situacija u poljoprivredi, a sada najavljujemo nešto za što već reklama ide 10-15 dana i u našem programu između ostalog. Najavljujemo večeri ruske muzike i plesa večeras i sutra uveče u Šabačkom pozorištu. Imam izuzetno zadovoljstvo da u studiju jutarnjeg programa pre svega pozdravim našu gošću koja dolazi iz Ukrajine, a to je pevačica Lesja Kotenko. Lesja, dobro jutro. Dobro jutro. I naravno član gradskog veća gospodin Slobodan Nikolić. Dobro jutro. Ispred organizatora, je li tako? Da, ispred društva Srpsko-rusko prijateljstvo Vladimir Putin u Šapcu. Da čujem, možda nije džentlmenski, ali pošto stojite iza ovoga, čujem najpre od vas kako je došlo do ideje da dođe u Šabac i Lesja, i Ulipka, i Radonjica. Pa što se tiče Radonjice i Ulipke, to je tradicionalna naša saradnja sa Ivanovom, znači oni dolazi iz tog ruskog grada sa kojim mi već dugo godina imamo saradnju. A što se tiče Lesje Kotenko, to je preko profesora slavistike iz Kijeva, znači i sama Lesja je rođena u Kirovatskoj oblasti koju su pre 200 godina nazivali Nova Srbija, jer je bilo oko 200.000 Srba iseljeno u 18. veku na tim prostorima i danas se susreću familije sa našim prezimenima. Pa možda u Lesjinim venama toči malo srpske. Da, možda i da, tako da ne. Dobro, evo dve večeri, da najpre Lesju pitamo da li je prvi put u Šapcu? Prvi put u Šapcu. Da. I kako se čini, kako izgleda sve ovo? Положительные, позитивные, светлые. Pozitivni i svetlo su... Lep grad, je li tako to? Lepo. Lepo. A domaćine, kakvi su ljudi? Хозяин, какие люди на улице, хозяйни вообще. Очень светлые, очень разные. Вообще разность в моей жизни занимать большую такую территорию, и всегда я приехала, здесь тоже все разное. Люди разные, и общение разное, и поведение у всех разное. Ну, для меня это очень новое, мне это очень нравится, приятно узнавать, что Да, присутная различita, sve ste razumeli, da se sviđa. Nravica, učio sam ja ruski bogati. Pa da. Sad, Lesja ima više ljubavi, ali dve su glavne, to je pesma i ples. I večeras će u programu, ako se ne varam, pevati i plesati na kraju. Ti сегодня вечером будешь и петь, и Что я танцевать. приpremila, jasno? Да, я буду выступать как певица, а танцы это, как бы сказать, мой такой сюрприз, мало ожидаемый для всех, потому что песни это большая часть моей жизни, а танцами я занялась не так давно, но это тоже перешло в мою любимую работу, любимую профессию, что дарить людям мне очень нравится. Da, večeras će pevati, ali je na neki način ples njena druga ljubav i večeras će znači se predstaviti i jednom i drugom delu. Jednom plesnom tačkom, je li tako? Sad da kažemo ljudima koji će doći večeras, je ne sumnje, vi ste obezbedili ulaz je besplatan, je li tako? Da, ulaz je besplatan. Za sve one koji žele? Za sve one koji žele, normalno. I bit će sutra takođe, uslovno rečeno, različit program, ali isto će nastupiti Lesja Kotenko, nastupit će ansambl Radonjica i plesna grupa Ulipka. Danas samo razliku u tom delu što je Radonjica sinoć stigla i dajemo šansu da je odmore, da, i onda će naš narodni ansambl Čivija popuniti deo programa. Ajde sad da kažemo i kad se kaže ruska muzika, obavezno se misli sada na Kaljinku i, ne znam, ruske narodne pesme. Koju vrstu muzike izvodi Lesja? Какая музыка? Поп или... Репертуар, да. Разная. Разная, потому что я человек разный. Я люблю меняться, и я люблю доносить людям то, что на данный момент у меня внутри. И даже репертуар, который сегодня будет звучать и звучать будет завтра, он разнообразный. В нем можно увидеть меня в разных образах. Таким образом, музыку люблю разную. Репертуари различiti, потому что и она различita по karakteru. I današnji repertoar će biti različit, kao i sutra, znači zavisi od njenog raspoloženja i karaktera. Ali ako se ja ne varam, Lesja i sama piše pesme, ti komponuje. Sama pišeš pesme. Песни, стихи, да. Стихove, da. Да, стихи рисую. I crta pomalo. I crta pomalo. Šta bi izdvojila kao najveći uspeh u svojoj karijeri do sada, da malo predstavimo našim Самый большой gledalcima? успех в карьере. Самый большой.
Это, наверное, то, что меня люди приглашают, то, что меня хотят видеть. И я думаю, что это самый большой успех для артиста. Da, najveći uspjeh što je ljudi pozivaju, žele da je vide na koncertima, na zabavama u Ukrajini, Да. a na festivalima koji su Да, učestvovala. фестивали, конечно, фестивали, конкурсы приглашали как участвовать, также и как гостю приглашали. Da, učestvovala na mnogim festivalima i pobedila si na festivalu. Да, есть вот с последних фестивалей, это был фестиваль украинской современной романс, украинского романса. Ukrajinska savremena romansa na tom festivalu učestvovala i pobedila. Да. Svaka čast. Čestitamo. Da li možda razmišlja da se pojavi i da se takmiči za, recimo, pesmu Eurovizije? Da, думаешь ли, что bi učestvovala na Eurosongu? Конечно. Да. У меня сейчас на первом месте «Новая волна», а потом «Евро». Da, ja ću da kažem jednu malu tajnu da je ona pokušala da nauči pesmu naše Ane Šerifović, pa... Marije Šerifović. Marije, pardon, Molitva. da Šerifović i da je uvrsti u svoj repertoar tamo, vidjet ćemo možda to bude gotovo i za večeras, ali o tom potom. Dobro vežba, da je uvežba dobro i da to bude dobro izvedeno. Čini mi se da u nekim razgovorima i ono što sam ja čuo i od vas i od ljudi koji znaju Lesiju da ostavlja srce za publiku kada se pojavi na sceni, da sve prestaje za nju i da postoji samo... Pa da, upravo smo zbog toga pozvali, da on sprašuje što ti na zritelja stavljaš srce i вообще впечатление, и так позитивно. Да, всегда. Всегда, если не оставляешь сердце и душу, тогда люди тебя не запоминают. Оставляя часть себя, ты остаешься навсегда. Da, В душе ako ne ostavljaš srce i dušu, ljudi te neće upamtiti. Naravno, to ljudi osjećaju. A koja vrsta plesa? Kako je ples? Belly dance. Beli ples, ja? Dobro. Ima li to malo veze sa nekim orijentalnim ili tako? Da, nečim? ima. To će se sigurno dopasti. Da, ima. Da, to je neka tajna malo. Dobro, da ne čačkamo, da ne otkrivamo tajne. Slobodane, Lesija će, ako se ne varam, večeras pet pesama, nastupa ansambl Čivija, ljudi znaju za Čivija ovdje u Šapcu, ali ajde da predstavimo malo Ulipku. Ko su ljudi? Da, Ulipka dolazi u jednoj skraćenoj, tako da kažem, verziji, dolazi 6 njih učestvuje i 3 para će plesati na, znači, rusku, pre svega narodnu muziku, u njihovim narodnim tradicionalnim nošnjama. Oni su se priključili Radonjici, oni praktično pod jednim, to se zove dečiji kulturni centar, znači svi rade i treniraju. Tako da smo ih pozvali da, Radonjica je inače bila ovde pre 3 godine i izazvala je veliko interesovanje i ove godine su se javili i oni će posle Šapca posetiti i Vrbas i Sremsku Mitrovicu i održati tamo koncert, tamo društva Srpsko-rusko prijateljstvo su izrazila želju i opština Vrbas i Sremska Mitrovica da gostuju. Tako da, osim negovanja kulturnih tradicija sa Rusijom, znači ova poseta ima i prijateljski ton u nastav saradnje naša, tako da kažem, lokalna vlast, to ne mogu da izrazim zadovoljstvo, podržava to i ja sam zahvalan i kao predsjednik Društva Srpsko-ruskog prijateljstva i normalno kao član gradske vlade. Dobro. Evo, Lesija je sada ovde kod nas u Šapcu, možda ovi nastupi, možda kad, ajde da budu ogljedni. Ljudi u principu u Srbiji malo manje znaju o zvezdama u Rusiji i Ukrajini, ali ovo je prilika i za njenu prezentaciju u Srbiji da možda pozive za druge gradove da nastupa. Да, сегодня, если будет положительное впечатление, может быть, будут и другие приглашения из других городов Сербии. Ты будешь готова участвовать? Я всегда готова. Da, Spremna u svakom. uvek je spremna, da. Uvek spremna. Hajde da pozovemo ljude da dođu večeras. Kako bi to, recimo, da sad neka se Lesija stavi na moje mesto, da zamisli da je voditelj i da pozove Šapčane da dođu večeras da slušaju njenu pesmu i gledaju njenu pesmu. Я от всей души приглашаю всех граждан, жителей города Шапца
на сегодняшний концерт. Я думаю, что вы получите массу впечатлений, хороших, позитивных, и запомните этот вечер надолго. Sad ću Sve slaba jasno, dobro da. za one koji nisu razumeli. Znači, pozvala je sve Šapčane i da dođe na koncert i nada se da će dobiti pozitivne energije i da će ostaviti, znači, taj koncert na njih pozitivan utisak i da će im ostati u sećanju. Dobro, ne sumnjam prema svemu onome što smo pričali do sada. Da li možda, pošto je tog program, znači, razgovori su 10 minuta, imamo i dalje priča, da li se nisam setio možda nešto da pitam Lesiju, da li bi ona želela nešto da kaže van... Что сказать? Он не успел тебя спрашивать, а желаешь? Если имеешь какое впечатление еще добавить? Jel možemo deo pesme neke možda da ovako bez muzike, da nam uživo? Здесь? Da. Тихо. Да, можно. Ajde da čuju ljudi kako pa to je prava pozivnica. В ріку переростає дзвінкий ручай, журбою розквіта гірка печаль, а ранок сонцем кожен день цвіте для нас, і лиш любов цвіте один єдиний раз. Bravo, Lesi, evo, to je pozivnica za večeras. Slobodane, još jednom da ponovimo, ljudi uopšte u Srbiji retko imaju priliku da slušaju i pevači, da pogledaju orkestre iz Rusije, dolaze veoma retko, posebno u Šabac. Radonica je bila pre 3 godine i sada imamo 2 takve večeri. Svi znamo da ipak mogu da pričaju šta hoće, nekako slovenska braća, to ostaje tako i po veri i po, da kažemo, poreklu, da ljudi u principu u Srbiji većina voli Rusiju i da je večeras izuzetna prilika i sutra uveče da dođe. Da, večeras je izuzetna prilika i nadamo se da će sala pozorišta biti mala, što je na neki način i nama i bio cilj, no možda smo trebali to na nekoj otvorenoj sceni, ali odlučili smo se, imajući iskustvo od nedavnog festivala kad je bilo loše vremenske prilike, da ipak što je sigurno da mi za sad nemamo veću salu. Ali dobro i pozorište, opet da kažemo da je određeni nivo, ima... Pozorište je renovirano, sada i hol, tako da je... Oni koji dođu ući će prvi u renovirano sa pravi holu. doživlje, da. Vama hvala što vi razmišljate na taj način i pravite ovakve stvari, što nam dovodite ljude iz Rusije da ovde pokažu i svoje kulturne sadržaje, da pevaju, da igraju, da se družimo i nadam se da će posle večerašnje predstave mnogi sačekati u holu da stisnu ruku i vama i svim učesnicima programa. Pa ja se nadam da će ovaj koncert biti kao i do sada, imajući u vidu da učestvuje Lesja i da učestvuje plesna grupa Ulipka i Radonjica i naša Čivija, da će ostaviti utisak i da ćemo u narednom periodu razmišljati o nekim drugim aktivnostima. Da to bude češće. Češće, da. Hvala vam što ste bili moji gosti. Spasiba. Pričam ruski, bre. Ostanite još malo sa nama. Evo, poštovani gledalci, ja ću ponoviti. Večeras od 20 sati Šabačko pozorište, prvo veče, nastupaju Lesja Kotenko, plesni ansambl Ulipka i umetnički ansambl Čivije i Šapca. Sutra, druge večeri, ponovo Lesja peva, ali će uz Ulipku nastupati i Radonjica. Njih ste imali priliku da slušate u Šapcu, ali zaista sada su još malo stariji i još bolji, mada